Это Драгнячий Новосветный Уград. Ali gaz ili gaz da li je ovo ili je ovo naši sam. Pa čuj, znala sam to da će tako biti. Nije me ovo iznenadilo. Ja sam još mislila da će još jutro doći ići za, zamolit ću vas da ne napustite. Da, neki. Gore iznad nas znači imaju malu bebu koju rastu zubi. A drugo je beba koja koju rastu zubi, a koja ne vrišti tako jako. Ne, on... Ne znam, ja kad svima to kad sam pričao doktoricima, doktorice ili nešto da... Svi oni, znaš, oni svi skreću desno. A neće niko, nikad ti neće reći ono, hajmo mi to ići vidjeti. Znaš, što ti je ono? Ja mislim da ono nekim stvarima filozofija, da je to, ne znam, mi smo od njega, čega kak se nam drugo može dograditi. A, da vam malo previše filozofira. I da je to ono, ono cirkus broj jedan. A Breza ne razumije? Da, ona sve to razumije, ali ne možeš ti. To je žena da ti protiv rodicu. A to kad njemu rate zubići, to, on možda to malo izupira jače. I to je ono. Ali i to noćno plakanje. I to... Ne, treba njega da stres. Da se on probudi. Ne, njega treba probuditi. Stres ti zdravo. Stres nikako, jer možeš napraviti... Pa da, ali šta će ti doći još ovo? Ovo ti je sad upozorenje. Drugi će ti reći, ja ću vas moliti da idem. A onda kad ti to vele, onda zaboravi. Mora je da njih 50 godina. Mora ćeš imati igra na YouTube. To ti to je, to sam ti rekao ovdje. Ne znam, ja sam se... Možda zaletio, nije trebalo na more uopće ići, trebalo je možda otići negdje svaki vikend na nekakav vikend i odeš pa otići jedan put, ne znam, u Zagorje, drugi put otići u, ne znam, negdje pored Zagreba i gotovo. Ovo na tjedan dana, ja ne znam. Opet i to, cijelo mjesečnice, ne potrošiš novaca koliko potrošiš za ovaj vikend, ne potrošiš više cijelo dana na moru, ne potrošiš koliko potrošiš da ideš svaki vikend. Riba, znam, ali ja ne znam šta drugo. Mi smo trebali jedna samo sačekati godinu do dvije godine, kada mu izrastu svi zubići i gotovo. I onda ići. Ne znam. Ili, ne znam, ili mazat u snu. U snu mu to mazat. Njega nekako postavit, tako da ti njemu u snu maziš i dopaziš na 3 sata. Ja ti sad kažem, ako još bude ova noć bila tako... Čekaj, ti si ide u grad, ne? A kud me sad opet učiš preko brijega? Ne preko brijega. Pa kaj njim? Kako smo se igrali, je Ljuga, ali to ti pol puta, pa kaj ne mremo se ne izbiti. Pa ne znam, možda možemo, sad ne znam, prošle godine je to išlo.
Ajde idemo onda, šta? A ću radit krug i bit ću, šta? Ja ti kažem sad jednu stvar, to ću napraviti. Da mi odpošli cijelu, ja dižem cijelu postavu. Od Hirićeve pa do rebra. I gotovo, ako trebam mijenjat pedijatrici, mijenjat ću. A ne da mi filozofiraju jedna i druga. Ja ću im reći da sam vas došli upozoravati da on u snu piće. I to je to. Ako to ću reći onako bezopasno. Idemo se, jel vi znate raditi sve posao, znate. Izvolite, idemo primiti akcije. I gotovo. A, što je on? A, ne, oni. Ima. Oni se snimao. Šta nisam? Boću, ovdje sam nekom ostaviti policiju. Mislim, je sjetio, ali dobro, gotovo. A, ne znam kuda je stavio. Ali dobro. Ali nemojmo zaboraviti pa slučajno tamo. To vidiš, ja... Tamo se mora baciti. Ne znam, ja kažem... Ja znam da... Da se pedijatrica i sestra malo previše igraju. Šta ti je rekao ono? Da doktorica još da nekle fura, a sestra se previše zajebava. Ona treba imati iskušnju, tako. A ne, da ono ima, a ne. Da se onda sestra vuče sve, da treba sve punce. Da, ajde prođe, ja... Zdravo, zdravo. Ja sam napravila. Onda da, recimo, ima iskušnju sestru, sestra vuče sve punce, a ona ono što radi od doktorice, posle što mora. Preglede, prepisivati lijekove i to. Jest, tako. Recimo sestra, nešto mlađa od sestre Ljubice, ove moji gore sestrena. Ljubi ne, sestre one Nevene. Se, on, i doktorica i ona. One su ove dvije mlade, mi... Ne, ne znam ja ne. I onda kad kaže, onda bi... A šta ti misliš, pazi. Kak se zvao? Ili nad njima imati doktoricu, iskusnu doktoricu da. Koja je već u mirovini, da je mentorica i gotovo. Da je vanjska suradnica zapravo. Pa mene kad je primala ono, ne znam kak se zvala ona doktorica, gore što je sa sestra Nevena. Ona se mene bojala primiti. I onda ju je što ova špremica molila, kaže, znate što kolegice, ja i vi smo u istoj smjeni, pa što bude trebalo za Dražina, recite ja, pa ću vam ja pomoć. Kužiš, pa ću vam ja pomoć. Pa ću vam ja pomoć. Tako da se ono... I onda vam je primila i onda, hvala Bogu, ja nisam bio zahtjevan pacijent i onda ona... Sama to savladala i to je to. Ma znam, ali... Ali ova se zajebala. Sad kažem, ako mi pohvali ljetovanje, da kažem i slučajno. Nemojte dogodine doladiti, ali ovo vam je zadnje ljetovanje u mom objektu. Ja ti kažem, ja radim pobunu u Zagradu. Ja ću sve sve dosta. O, bakić, možda više. Da. Da ste skoro izleteli. Skoro. To će ja reći danas. Bakić će reći, a ne znam ja šta da kažem. Ma ne znam ja šta da kažem. A ne, ona će ti otići već sutra u Hirću. Tak, da. A šta će je Hrvić, a šta ste išli na godišnji, ako ne znali kako im je djete? Mogli su ostati doma? Ja ću reći, da, vi idete.
ako zna, mogu reći, ako znaju da nemaju svoje ništa, nego da mogu iznajmiti, zašto nisu? Ma da, sad svi imaju svoje. A možda doktorica ima, možda roditelji od pa, roditelji. Pa roditelji, oni imaju stan tamo, pa može otići. Da, to sad svi. To je druga stvar. Ja ne kažem da pa će reći, ali ovoga... Evo ti ovih Slovenaca kod nas. Oni svi isto iznajmiju i tako. Znači, napraviti pomutnju u Hirčevu ili će, znači reći, sami ste, stijeli ste ići? Ne, ja ću reći da doktorica ne radi svoj posao. Mjesto koji se cijepim, što na mene odvukla i za mora. Ne, to mora primica godinu dana. Je ribica. A sad je 5 dana razlike tu tamo, to nije baš nešto. Da se ne došli 2 mjeseca ranije, a onda bi to imao. Ja kažem, mene je tak, sad je oprao znoj kad mi je ono breza došla i rekla ovo. Onda popodne rečeno. Ali ja sam s brezom o tome i razgovaram. Budemo mi kratili, mi ćemo vjerojatnije sjeti. Karte su kupljene. Pa ćemo biti do kraja u apartmanu i vratit se radnika. Meni se malo činio da nas i gazda onako pod, pod čokom. Nabrušen. Da. Možda su i njega zvali. Možda su i njemu to rekli. Ne pod čokom nego nabrušen. Možda se ga da. Možda su njega najprije, a on na on brezu. Pa je rekao da veli da kaže, da on da je rekao da kaže na svoj način. Da. Možda nam je sin dao do znanja ono da ti da nas uplati. Beba je, kao beba je. Da, beba. Ti je htio reći, ti to malo skulirajte djete. Da. To je htio reći. Ali sad vi se skulirajte? Ne, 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 to ti je rekao. Beba je skulirajte djete. Jer nama se gosti žele. I to sam, toga sam se najviše. I toga sam se ja ljube najviše i bolje. Žao mi je, ali... Ne znam šta sad. Ja nisam pametan šta sad napraviti. Pa nisam bi do kraja da kad je Breza rekla... Ja ne bi da idete. Onda odla dao Brezi. Da kaže zadnju riječ, a Breza rekla, a ne bi da idete, a sad ne bi da on pati. Je, ne mora meni niko govoriti, ne bi da on pati. Ne bi da, tako kak je i moramo se pomiriti. Time se mi moramo pomiriti. Ne pita se niti mene, niti tebe, niti njega. Tako je kako je, tako su ti ljudi. Zato sam ti ja odmah rekao, nema, ne postoji obitelj. Ne postoje susjedi, ne postoje prijatelji, evo ti od Sandre ovaj što je napravio. A bili smo si svi super i pomagali smo si, šta? Ne postoje više nas, ne možeš naći čovjeka koji je dobar i s kojim ti možeš napraviti suradnju. Jesi, ja ne kažem, ali gle. To ti ono kad sam ti ja bio i u Zagrebu, rekao. Ne, ja sam tebi... Ne, to sam ti ja rekao i u Zagrebu. Ti se probaj smiriti. Bez vike,
bez ičega, smireno se igra. Igraj se, pikaj ga, škaklej ga, radi kaj hoćeš. Jer onda se možda... Ona pod navodnicima, može se igrati na svoju stranu. Tako sam isto je pripjesna. Ovo što su ih upozoravali, pa sad što su oni nas upozoravali. Da. Lako je bilo upozoravati prošle godine, kad je prošle godine bila prazna kuća. Da. Nije niko upozoravao nikoga. Baba! A to tijema kad sam tija... Ja sam se zjebala s njim. Da, još sam tija bio rekao, pazi, ima ljudi, ne smeta to brez, ne smeta nikoga. Ali imaš ljudi koji hoće se odmoriti. To je dan 12. Kužiš? I onda ti dođe Jan, Ivan, kužiš? On ti to razdrma. I onda je popodnevne, a po noći se ne naspavaju, probudi i prvo ne vime. Da. Ako su isti to oni kojima se razdrma s tako razdrma s tako, mislim da da. Ovoga... Ja ne, kako? Ne znam da li bi taj sa mene sam što. Znači što se a on ima samo audio, to ne gleda. Mislim da negdje rekao da je 11 mjeseci. Počeli za obići razlika. Tako da ne vjeruje da je to se pušao. I onda još kad ti nebitno, naš neći drugi ti gledaj između 12 i 4 godine i ovdje. I ko svude tako. Meni je žao, ali... Razmišljam, utorak, ujutro je na večer zgajba ti je to. Ređu, brezi znaš. Ja svima sve želim najbolje i tebi i sve evo mi se mičemo. I pazi, to je prva večer. Noć, večer, tako se ne. Pa danas im Tamanke pohvalimo da je na moru dobar i onda ovo. Pa gle, svako svoje hvala. Ne znam što bih rekla. To sam ti bio rekao. Ljudi su jedno, a mi smo drugo, a život je treći. To ti je amen. Znaš, to kad je moja mama dobra prema tebi, meni, Ivanu, da ona je dobra prema svima. Ali imaš neke ljude koji nisu veliki, to je uvijek. Znači ona nije nigde ni prstom vrtila, niti ništa, ali je ona nas išla prijaviti na centar i na policiju, sutra ona nas išla. Pa ja pa smo mišljenju, pa jeba se mislim koja je to policija. Ne znam šta mi više rekao. I to ti je to? Ne znam šta mi više rekao, a on je već u autobusu dok na ulazim se mi je nije započeo divljati. Sjeća se da sam ga jedna stavila da, no. Sjedalicu. I to sam mogla odmah pretpostaviti. Da će biti tako i tu. Ne znam. Čim je on reakciju na ulazak u crkvenicu, na stavljanje u sjedalicu. Da, trebalo je možda rezervirati samo 3-4 dana i gotovo. Ni reći brezi koji... Ne. Trebalo da se nekako da bila odreći malo kako mami i reći čuj. Hvala mali, da mali, nešto je ovako. I vraćamo se po nedelja i gotovo. I zdravo da vidim. To je trebalo da malo. Ne možeš kako sa
tetom u 2 sata u noći hodat po cesti, to ne možeš nikako. Zato je ona meni dala ono, nite za šetat. Da, šetat zapravo da ne čuju ljudi. Da, idemo se šetat, da ti moraš kroz cijelo dvorište. Kroz, kaj ćeš, nije? Odnosno, prošetajte. Ne. Prošetajte. Ne idete se šetat, nego prošetajte. Ne. Samo drugačije, na drugi način, to je da, dovoljno. Da, znam, da. Da, znam. Pa brzo da se iz... Da se ne skoči usta, da si, ono, ne kaže nešto što ne, joj, žao mi je da on pati. Da. Da ne ispadne gruba prema djetetu, prema bebi, ono. A ja tamo pričam kako ćemo napraviti neku suradnju, da to neće mi gleda, ono, tamo sad je sve skrišeno. Nije ono nego mama napravila. Ali stvarno, tata se trudi da bude... Ona se trudi da bude sve u redu. Nije. Koliko nas je ranije pozvala da dođemo u apartmana, mogla je u 2 sata reći dođite, ostanite u gradu i sa stvarima, u 2 sata ću poslati tatu po vas. A mogla reći, budite u gradu sa stvarima, ja ću, dođite do 2 sata pješke. Znate sad di sam, znate gdje je kolodvor, dođite pješke. Da. Oba dvoje ste pokretni i gotovo. Da. Ok, imate malo djeta, ali pokretni ste. Ili postradite djete sa autom po tati, pa ću nekako sto na malo pripaziti. Ne znam. A ne znam šta, zato sve skupa znači. Najprije se sama ponudi da će paziti malo. Da, to je ovo. Znaš. Sama se ponudi. Da. Bude kažem ja u dvorištu, ovo ima tu posla, ovo je ovo. Ja ono okolo teču. I sad šta? Pa ništa, do godine da. Treba raspisati natječaj, traži drugi gazarić, drugi apartman i promijeniti malo u cekmenu su bili, sad trebalo nekako drugačije. Nas je troje i nama je lakše opet nek mami i negdje dogovara dalje. Šta se? Žao mi je što se to mora uništavati, ali Bože moj, meni se ne pita. Meni se ne pita. Ništa, sad ćemo vidjeti da ovako pročuvamo, pa nekako... Je, osim ako nije to problem, da su to gosti koji već dugo godine dolaze. Ja sad imaju oni ti gosti koji su prije dolazili, možda mama, tata, odnosno baka, djede sad, pa mama, tata, pa sad da dolaze sa već preko 20 godina dok joj dolaze, ne znam koliko ima dugo apartmana. Ako to nisu generacije, odite već. I sad je teško reći, pa ako vam ne paša, odite kod drugoga. Odite ću ja, nije problem. Ja ne molim. Nije problem, pa ja ću to... Pa lakše s nama koje su tek 3 godine. Ne, ja ću reći, znaš šta, ja sam tu radim. Eto, gle, bilo je lijepo, puno si nam pomagala, i ti i tata. Eto, mi smo ovaj put zadnji put. Eto, poslat ćemo ti šalice, vrećice, par slika, eto da se sjetiš. Gle, žao mi je. Znaš, tvoje riječi bole. Da li to bilo na malog ili na mene, ja ću ono kak Ivan rekao. Ti digneš ruku nam, na Petru, to je isto kao da si digao na malog. Napravo kao, ne, ako digneš ruku na Petru, to je isto kao da si digao na mene. I gotovo, ja ću lijepo reći. Žao mi je, ali boli. Boli me, mene srce boli.
ja znam ovaj, nekad znam podignut ton na Ivana i sve, ali meni je jako krivo. I ja ono, i grlim ga, i stišćem ga, i sve, ali ne znam. Ili ići onom teorijom da se dođe u 10:11, pa da se ide odmah spavat, da se mi dignemo u, ne znam, tipa u 6 i brisma. I da se recimo, ne znam, doma da se sad salama i kruh, da se sve to uzme, da se metu u termotorbu i pičku. I dođemo to i pregrnemo. I da nema rođen, da nema to, da nema ničega. A dobro, nisam. A gle, a dobro, a kaj? Nećemo ih zvati, ali mislim da bi bilo, ne znam ni sama, da, sad mama uskrati za rođendan. Riba, malam sad uskrati za rođendan. A daj pogledaj ovo. Kaj si sad to mislila iduće? Evo, ja tebi prepišem, neću ja dalje neću ništa. Ja tebi sad prepišem. Ti imaš sad moju konfiguraciju i sad ti odradi to. Znaš, samo kad nije rekla, znate ovo, ono si mi tam, ja bi najbolje da vidjeti sutra da tako. Eto, to ti je to. Ne znam, bake bi se ovdje trebali javiti šta je bilo. Šta je javiti, naravno će. Da vidim što bi ovoga, šta će ona reći, šta će reći. Već se ili sami odlučite ili dođete, ako vam je. Da. I neslažbeno rekla, ali nije vam rekla ono, u facu odlazite, nego na lijepi način, da. Onda otiđite, dođete za zadnje. Ne, ja ću stvar nazvat, ja ću stvar nazvat, ja ću reći vi, mi ćemo doći ranije s mora, prije dogovorenog. Gosti su počeli mali osnu. Nismo ga mogli dobiti 45 minuta i ja dižem prku, moram malo ići hitno na pregled. Hitno. Nema, jebeš pedijatricu, jebeš rebro, jebeš sve ove ostale. Ja moram znaći šta je sa djetom. Meni djeto može osnu umrijeti i šta? I odemo u buksanu. Znaš. Svi se oni zajebavaju, jer je mali super album, ne? I to ti je to, to je jedan od prema jedan. I oni se svi sad zajebavaju. Ne bi trebalo to biti čudno, da mali toliko ide na rub kreveta, a ti zaću 500... Pa ja s njima vićemo, pa to je normalno, nije normalno. Znači, okej, okay, djeti istražuje dobro, to je normalno. Da istražuje, ali da mu se 1500 minuta na dan, kaže Ivan, ne idi na rub kreveta, dok si na krevetu, budi na sredini kreveta, ne. Ja ne znam, Simo. Kaže, to mu je sad ovo, to mu je, znači onda kad postoji djete koji, nek mi Bog oprosti, piše po struji. Ne znam. To nije normalno i to je točka. A ja ti kažem da nije normalno. Ja sam to već 1500 puta rekla, ne, to ja ću, nije normalno. Ne. Ja kad dođem u Zagreb, ja ću dignuti to. Ne, idemo mi, nekako skupiti novce, idemo mi privatno. Pa platimo 1500 eura, 1500 eura, ali znamo što smo platili 1500 Man. Eura. I dobijemo odmah sve to gotovo. I onda ako hoću doktorica neko ljudi, onda ćemo lijepo dobiti nalaze. Ne, ja ću njoj sa šamarčima. Izvolite, pogledajte nalaze. Dijete je ona teško sve... bolesno, a vi se s njim da. Sprdate. Pa da, pa to je istina. Pa dijete vam je zdravo, pa nemojte. Pa Ive, pa šta rade ovi tvoji od tebe? Pa kaj sam ja... Ako nam i privatnik potvrdi da je dijete zdravo, onda ćemo 100% reći dobro. Ako se kod privatnika ustanovi da dijete ima poremećaj, evo onda ćemo to na drugi način. Onda ti alarmiraj sve žive koje znaš i koje znaš. Ja ću to po postupku javnosti začiniti. Ali šta? Pa naš, tvoja ujna nas već 2-3 godine prije Ivana
uznemirava, pa šta, pa ne radi niko ništa. Ja smo bili na centru, pa to je sve u redu. Ja smo bili na policiji, šta je bilo. Samo da se ne napravi problem, ako mi budemo otišli kod privatnika, da privatnik ne bi nazvao. Pa gdje ste do sad bili? Pa šta ste radili sa djetom? Ja bi volio. Ja bi volio da se to desi i onda bi se njoj uskratio rad. Veš. Pa dobro, dragi roditelji, gdje ste bili sa djetom do sad? Ja ću reći, to doktorica koja se zajebala previše. Veš. Da ti kažem da sad odemo zbog toga što je imao ispad u noći, odemo u Rijeku u bolnicu da ne bi nas transportirali, nek bi ga pregledali i nek bi nešto našli. Da. Nešto bi našli. A onda bi išlo preispitivanje. Znaš šta ću ti ja sad reći? To ti je onaj apsurd kad sam ti ja pričao za staru kad je bila u Pakričkoj. To ti je jako malo mjesto. I oni sve Bog te oni su napravili na njoj. Samo nemaju on, he. Samo ti je centar za epilepsiju, jer ako je epilepsija u pitanju, onda ti ide zakon. Ja mislim da ne, da moraju imati neki. Da moraju imati neki. Meni su tad slali iz Knina u Zagreb. Dobro, tad. Joj, dobro, a sad je tehnologija. Sad su kompjuteri. Vidiš da je moj Pavle Mitlić, koji je sjajan cirurg. Da su njega iz Splita zvali i dopisivali i zvali nalaz na njegovu varu. Slao nalaze ponovno da se priča. Kaj bi onda... Ali ovo nije dobro. Mi ćemo morat na svoju ruku na hitnu na Rebro otići i gotovo. I tamo traži da se opisa situaciju šta je bilo, da su nas praktički potjerali iz apartmana gdje smo bili. Da. Nisu potjerali na način potjerali, ali da su se gosti bunili jer je mali usno imao veliki ispod plakanja i da ga nismo mogli dobiti jedino više od 15-20 minuta. Da sam ga dozivala, ali da je na kraju se smirio i nastavio spavat. A doktorici ti se smirili? Ma joj, on je dobro. Ne, ja ću to reći. Pa treba reći. Ja ću to reći. Zahtjeva ću, napravite ispitajte ga. Ako treba, ostaću s njim u bolnici. Ne, ja ću sa doktorici i pedijatrici reći, nek ona sama sebe ispita. Jer ja mislim da ona ne zna raditi sve kasno. A ovo sam se bojala da će se dogoditi. Ja isto. Da nam je i Božica ja rekla, ajde, ne morate ići sad tako puno ne, pošti, imate ja sam, malo dijete, imate i svojih. Ja sam ti bio rekao još da smo i mi dobili kod Božice apartman. Isto bi tako, a to je zgrada. Ja sam, znam, zgrada je. Ja znam. Stambena zgrada. Ja sam ti to vikao 3 tjedna prije sam ti rekao, ja se bojim frekvenice. Ja sam sad nesiguran da li da idem, ja ne znam. Ostaćemo još jednu noć, da vidimo ako se ovo ponovi, onda ću ja osobno otići gore i reći ću Breza, ja ne mogu, hvala ti na svemu i tebi i tati, ali ja ovo ne mogu, mali se previše dere i neću dozvoliti da ti rastjera goste. Rađe ću ja otići nego da ti gosti koji ti dolazi godinama. Da, to sam ti ja odmah reći. Ako možemo sljedeće godine doć, s obzirom na sve, ako ja ću ne... Ja ću reći, nemoj mi vraćati nikakve novice, toliko ću ti platiti koliko je i dolazim u iduće godine, ako ti paš nemoj vraćati novice. Jer ja, meni nije biti sad da ja dođem da ona meni vraća novice, nego nek to ti za iduću sezonu i odmah ću si upisati apartman. Da, jer je sama bila u jednom trenutku rekla kao dođite do godine. Valjda dok mu zubići ne rastu, to će se smanjiti. Ali kad on za svaku sitnicu divlja, to meni nije jasno šta je, šta to znači. Mislim da nisu zubići u pitanju, to mi ne može niko reći. Samo zubići. Okej, okay, jasno, dok zubi izbija, to ti je rekla Valerija da to strašno boli. Da.
ali ne može se po cijele dane derat. To... Ne znam, znaš što ćeš ti sad raditi? Ti ćeš raditi sljedeće stvari. Lijepo ćeš ti, draga moja, njemu svaka 3 sata mazati zrbić. Pa ćemo mu otići u ljekarnu, pa će se još kupiti toga. Gotovo. Da, ali moram iza svakog obroka mazati, ne smijem prije obroka. Je riba. A onda ćeš lijepo puzljati, lijepo u 2-3 roka. Jer to ja ne znam šta to, zubići šta, ja ne znam šta je to. Ne znam, ja mislim da bi mi trebali na svoju ruku napiti u kuću. Pa makar nas pedijatrica izbacila iz doma zdravlja. Ako se to i dogodi, otići ćemo baš njoj za inat na koza. Onoj doktorici ponovno. I tražit ćemo doktoricu i reći to i to i tako, tako i tako je stanje bilo. Neću sad reći 100% da krivo liječi, ali ovo nije normalno. A nije. Nije to normalno, ljubavno. On se od... koliko? Od 4 mjeseca tako fundere. Čekaj. Pa beba od 4 mjeseca sanja, ali ne zna što sanja. Ne može se tako delati. Prema tome, nešto je u... ne znam. Opet dijete stalno sluša da nisi dobro, opet sam će sebi utuvit u glavu da zaista nije dobro. Tam će sebi utuvit u glavu da zaista nije dobro, to će biti cijeli život umišljeni bolest. Da. Ne znam više kako napraviti, a da to izvedemo. Ništa, danas ćemo biti od seje. U gradu, jel imaš ti ove? Pa ja sam mislila da ćemo se brzo vratiti. Aha, izgleda da neću. Ha, ostalo doma. Pa dobro, onda idemo u randevu. Ma neće, bit će se dobro. Napravit ću mu doma čim dođem hranu. Trpat ga kapi, imam tu mogu mu. Sad, kad sam mu namazala ono pili koji smo krenuli, van je bilo već. Namazit ću mu se dobro. Ali da ti ja budem isto, čekaj prije. Sam djel, nije onda spavljeno. Dan prije, kad smo trebali putovati. Ne sjećam se više, ali znam da je jedno dvije noći, ja mislim, prije toga. Ono kad se ono jako nevrijeme kod nas premalo. Dobro. Onda je tu noć je divno, ali baš divno, mislim da je plako i plako. I da se budio po noći, da nije mogo spavat. Ja mislim da smo baš dan prije puta imali randevu doma sada. Ili 2 dana prije puta. A onda kad smo išli na crikvenicu, znači tu večer kad smo mi spakirali stvari i to, je li to onda bilo? Mislim da je teško zaspao po noći. Da je spavao, da se nešto budio, ali da se brzo smirio, da je brzo zaspao. A daj ti meni sad reci, jesi ti jednu sinoć kad sam ili počela ja ga nisam ni mogla probuditi. Dobro je. On se u snu smirio, a nisam mu mogla na silu otvoriti usta. On je, vidiš šta sam zatvorila u ustima i nekog ne znam ni sama kako on tako plače. Eto Ivane, vidiš šta nam da. Usred noći meni nije normalno. Bilo kada usred noći. Da, mi napravimo, joj, mi imamo tak tešku temu da je meni muka u trgu. Baš ono, baš ono. A i meni, ali ne znam šta napraviti sam. Ne možemo se ni stalno nositi.
slavno. Djete je ono mjesec dana mlađa od, mislim da je mjesec dana mlađa od Ivana, onaj mali dečko kad smo ga danas izgledali od onog. Komence, da. Da. I kako mirno sjedi tati. A mi smo mira, ja mislim razmanjice. Da ne vidjeti ima nekakve maskice. Da, ja mislim da smo mi razmazali toga. Samo ne znam da li da to kupio makijen za Zagreb, onda gimbal neće koristiti. Ja sam mislim da će tu iskoristiti gimbal. A dobro, nekako ćemo, ne znam. Onda ću ga ja da noćas, cijelu noć držati rukama i gotovo, neću spavati, dobro. Ne znam, Gordana, previše od tebe tražim. Samo se bojim da naše dijete nije sa posebnim potrebama. Da, svi potavljamo od nas rada. Da. Nije, tu pa ću postati. Ovo je pravi. Da je ta ibaka primijetila samo nas smirni, da ne paničarimo. Nemojte pa onda da nam strahuje, da se ibaka ne želi to prihvatiti. Da se s tobom napacala u životu i ne mučila, a nije imala od nikud pomoći. I sad se boji da to ne bi i mi doživjeli. I ona to u sebi sve tomi, tomi gura u sebe. Da. Ali i ona će brzo radi toga što gura to u sebe, duboko u sebe. Ja ne znam što je svega. Ali na momente njegovo ponašanje nije... Nije koji ono? Pameti. Pa nije, nije. On gura, normalno, nije gura ručicu u struju. Dobro, ona je metrova, ona je vrat, ali... Moram preći ovaj, preko no, svema. Čekaj, Ljube. Ljudeki, mi se vidimo u idućem videu. Tako da, eto, mi smo u trgovini. Elektromaterijali, evo. Elektroshop, tako da. Vidjet ćete sve kaj smo kupili. Tako je mi. Eto, ljudeki, nismo našli našto što tražimo. Nama smo li to više kupujemo na ručni. Pa sad ćemo se naći. Malo sam se ne šalio, ali ne mislim tu da klopca, ali kažem. Ne mislim ni ja do klopca, ali ne znam, kad mi je ovo ispalo.
Ne, samo da čujem da je neko nabio u kući cvaku. Ja odmah imam gore poruku. Odmah. Samo, znaš kaj je problem? Problem je jedno jer ona ima ovu zakoniku. Da, eto, 10 to. I da mora se otići, ne znam šta. Ne možeš ništa praviti, to je veliki problem, znači. Tak da, a da nema toga, au, što bi jedan pravio. Ne, ajmo, sad se idem cici. A dođeš na more, ono makneš se iz jedne toalete, sad uđeš u drugu. Znači. Samo se bojim da ja, ako je ovo sad ovako, što će tek biti prihoda? Da. Da to stvarno... Ma ja mislim, neće ovaj ništa izazivati. Ili ima HD, ili ima nešto. Ne vjerojatno ništa. Znači, jer čim nije po njegovom, on drma. Znači, to ti vuče na to. Znači, on bi trebao šutit kada ga ti makneš. Ne, i on se ucrtuje, on se neće kuđeš smirit. Dok on ne bude ga sve ili nešto. On se je sliko maramice i on je u stanju nekada razvoriti daske. No nema veze šta se ulaže. Koliko puta mu kažeš nema jest. Evo mamu zove. Eto ljudeki. Sad ću za supruge. Ništa, sad idemo doma. Da. Ide se doma. Opet je počela puno jače kuhati. I sad ćeš mu skuhat gospodina griza. Jedna kocka čokolade, druga kocka one bijele. To ćeš mu dati neke. I to je to. A to sam ti rekla da ću na pranku. To mi nije trebala zato baka reći da mi da na pranku. To sam ti rekla da ću... I lijepo si, moramo u 10 skuvat jaku kavu. I svaki 3 sata se izmjenjuju. Pak, krepamo šta. I onda jedan spava, drugi blej. I to je to. Da, ono. A ne, ne muče po crti, nego ono, jeka je, sad to je priča istina, ali... Dobro, ne moraš sad ti muče po gasu. Ako mi to će muče po gasu, ne, dobro, sorry. Tako je kak je, i bože moj. A niš, da ga trebamo obuć, da ga trebamo nahraniti, da trebamo ovo, da trebamo ono, a sad od sutra ide drugi režim. U 6.00 je start, u 7.00 se kreće. I gotovo. 7.30-8.00 se kreće i zdravo da vidimo. Bićemo na plaži, 12.00 je odmor sad i u 8.30-9.00 je spavanje. Treba ga naklopat dobro. Ti da tu može. To je to, riješit ćemo cijeli problem. Ja se čak razmišljam da je kupit u Konzumu onu jednu dve posudice i da mu je napraviti griz i da pojede niti van. Među ljudima. Da, ali za većine ne smijem se, jer mlijeko sam kiseli, a griz jedu mlijeko. Zato bolit ćemo ga. Završit će nam u bolnici prije nekako. Ne, da se vratimo u Zagreb. Ne, ne. Ne, ne. Ne, ne. Ne,
njemu ti je jedna porcija grilja dovoljna. Od bake jede možda jednu do dvije porcije grilja. Ne trebamo ti što. Ne znam, vidiš da, on galamen kaže da možda plaće usnu da te je gladan. Da veli da mi sve svaljujemo na doktora, ali ne mora se tako derati. A ne znam, onda na koga da svalimo? Ne znam, riba. Kad gledaš dva kuta ti govore da su dve različite riječi. Je. Kriva doktorica i nije kriva doktorica. Dobro, ne možeš na doktoricu ništa. Jer nas je ono kad je trebala zaštitila. Sad ja sam zaštitila, a vi po meni sve. Ma ne seremo nikog po nikome, ali kužiš, malo mi je ono da nam pravi kako spada pa da vidimo šta je. Ono vidite to lupanje glavom. Kužiš, kad nekome to kažeš, pa to se ljubi. Onda dobro, kad te lomi zube, onda će ga on čarać. Pa to je da to se ljubi. Znači, to nije igra, čovječ. To nije igra. Da, on bukne, ne bi. Evo kako sad drži vabe. Tako malo krivo, lijevo, desno, bubnić. Znači, to je tak. Dobro, ti sin koji je sam na kupanju. Mama nosi brodolom i idemo se kupati. Što? A onda, znaš, kad pogledaš ona noljka vrela, nije niče sunce brano, mislim ono, već poredano, što je znao niče zašto. Ali ima ko ovo, da to nije bunti čega kvarde, da već da montira. Možeš ti? I onda ona, znaš, da se tu razlazi. Što je baka, jeba da se reka da što je da je ona. A ne, zašto, zbog čega? Ovo ono. On kad je bio kod mene, on je spavao. Kod mene, ono. A ništa, lijepo ćemo kuhat. Gris svako veće i ješće gris. Gotovo, ko zna i to mlijeko. Kad gledaš logički, to mlijeko kako uopće je. Nošenje njega problem i gotovo. Da, to nije smjelo se desiti. Nošenje njegov problem, makar svi kažu, makar su ljudi podijeljeni. Neki kažu ne možete ga razmažiti, neki kažu možete ga razmažiti. Je, mi smo sad, ne, mi smo njega razmažili, evo ja ti govorim, otvoreni. Mi smo njega razmažili, ti prdni, ne smiješ sad od njega. Mi smo trebali slušati staru školu, ne ovu mladu, ova mlada, to lupeta glupost. Ne, nije trebalo uopće dopuštiti da ga svi nose. A ne, baka, ribice, tigrić, i ukurec. I sad se to odlamalo na naše leđe. Sad što? Ti ne mreš ni na WC, ne mrem ni ja. Zbog tepanja će morat logopedić. Ne, Bože, da je to samo
Treba radi reda da se vidi. Ma nije, on ti izgovara normalne riječi. On je danas rekao i tako. Od kuće? A koliko? A ja molim, šta je tako? I on ti se nasmio, ono, slopci u facu. Evo te, no. Ti si bila u WC-u, ti si bila, i tako. Eto, šta si ne tako? Kako se bi je bolio? Kaj smo razgovarali vam? Neću da. Pa vas su njih mene? Kažem, ne znam, možda odemo sutra na kačak. Nema onog Vlakića, dimuje kad... Možda ima na internetu vidjet kad ide i koja se mu... I gotovo, pa ćemo na kačak. A povijem će se Baby Easy. I gotovo. Ti se malo presudi glupirati. Ti se u nekih stvarima malo previše glupirati, znaš? Da. Zbog tebe možemo ja gadnu nadrljati. I to sam ti govorila više puta. Ja sam ti to govorio o Zagrebu, pa eto. I to sam ja tebi rekao isto. Nemoj se ljutit na njega. Zabavljaj ga. Zabavljaj ga. Pa pokušavam ga zabavljati. Kužiš, ne znam. Imaš igre, idemo. Ja ću upalit kameru. Imat ćemo. Nemoj reći svaka... Video sekcija na YouTube. Snimaj. Sad sam skužio na kojem gimbal radi. Stazi, znači, on je normalan, samo ga bunio kontrola. Jer ja mislim da gimbal mora osjetiti mobitel u cijelosti. Da, pa to sam ti, ja mislim, i ja bila jedan pot rekla. Možda smo trole mobitel imati na gimbalu i onda će biti cijelo. I to je to. I možda ga pusti sad na terasu za gimbal i snimati. I ne kužu, bo vrgla. Ja ću sad kad... Ali govorila za ono što neću uzela. Stari još prošle godine govorila, pa ništa. Pa sve, čekam da će možda reći. Ajde, idemo. Evo, ja ću otići, ja sam sjedi su Korkovića. Nemaju biti pod ali ne znamo di na kojem je djevi vrta. Pa ja ću... Ja ću reći da ga žena mi je to reći. Pa čao. To će tak malo zeznut. Reći ću, tata je to rekao. Ne treba mi ni tata, ni ti. Ja znam sam malo godinu. Gotovo. A njoj će onako diplomatski reći, čuj, nek se gost meni obrati. Ja želim biti to gost, kad nešto, ne. Nek se gost, ne tebi, nego meni. Da, laki stana, si ne znaš engleski. Doće ona pa će prevoditi. Jer ja kao gost, ja znam da on plaće. A šta da ja se radim? Šta da ja se radim? Ja djete iz sna ne mogu probuditi. Ne smiri se. To su bile riječi koje sam vičer... Da, ti ne možeš djeti, ne. Ti djete kao djete, ti čovjeka ne smiješ iz tog sna, jer čovjek doživi šok. A kažem ti da ja ga je meni doktor probudio iz narkoze, da sam ga stjerao u tri pičke mate. We'll be right back.
će mali izdržati, hoćeš li biti zadatku topicu? Ha. Ali to onda to što moraš bar 3-4, nečega da ruči, 3-4. Za nas i sve. Da, kaj ćeš naručiti, onda ćeš naručiti topicu. Pa možeš ti i doma, kaj. Kažu, to je normalno da dijete povlači, sve se stava na sve. Pa da, tako je normalno, nek nas se povuče s dijelu vrela juh. Da. Pa nek se opeće i nek umri. Da. I onda će reći, pa to je rečeno, tako je rečeno da je to normalno. Da dijete sve povlači sa stola na sebe. To je normalno. Ne. Nek mi dragi Bog oprosti ovo što sam rekla, ali tako i spada. Ne. Ja imam osjećaj, ne znam zašto, da to jadno malo djete mi je od nikuda od primjeno dobro. Ne znam. Ne znam. Ako to biti, to su muci tako na početku da smo prvi put došli, da bi ga prvi put vidli, ali čim ga drugi put vidjede to, već je strašnjava radost. Da. To je bilo mnogo zato što su ti još posljednji svijetom dobro djete i to sad pao. Joh, pa kako moguće, pa kako možete sami, pa malo djete ipak... Ma mi možemo sva. Šta ja ne bi zahtjeva jako puno onoga. Ne zahtjeva djete niš. Djete je najnormalniji koji su normalne stvari. Djete ti je, treba ga hraniti, pretlačiti. Pišenje ovo, ono, to je jedino. Ali on je isto, on istu dimenziju živi koji mi. Samo kao ne znam reći, ja trebam kakati ili trebam pišati, ja trebam jesti, ja sam gladan, ja bi jeo, nego mu se daje ono što je... Što mi mislimo i kad mislimo da je gladan. Da. To je to. Znači. Ali to je blesavo, trebali su pročistati dok je dijete malo, dok ne progovori prve riječi, da može reći jesti, piti, da se do tad hrani svaka 2-3 sata i gotovo. Bilo sa mlijekom, bilo sa ovom krutom hranom, dobro sa mlijekom se mora 2-3 sata, a kruta hrana da pokuša jesti krutu hranu, ona ga drži sitim duže vremena. Da. Na mlijeko pa piša. Da. Nijeko nije niš drugo, nego prah i voda. A dok jede, ne znam, cvjetaču, mrkvu, krompir, tako nešto, to ga drži duže vremena. Ma jasno, ma da. Ali svako 3 sata ako je, kak se zove, ako je mlijeko to, a recimo da propišu, recimo 5-6 sati se hrani svakih, dok je doručak, ručak i večera normalno za roditelje. I onda bi se znalo. Plus 2 obroka, ona među obroka. Ne znamo, voće i... Ali šta ću ja sa tebi reći? To ću ja tebi ništa reći. Ovako, gledajući sa moje perspektive, ali kako bi rekli, iz tiče pogleda. Sa djetom potpuno drugačije. Ja bi išao drugačije to radio. Ok, 3 mjeseca neki tako, a onda 4. mjesec kupite blender, mikser, cjeckalicu, ko šta ima, uzmite mrkvu. Da, ali prije se do 6. mjeseca nije smjela djeci davati ništa osim majčinog mlijeka. Pa dobro, nek se daje... Ili formule. Ne, nek se daje dalje sve, ali... Onda da mu daš mrk, da mu tako napravi čisto varivo koji mlijeko. I da vidiš, i onda on bi imao neki one, kak se to zove. Da, ali sad nekad se duda u tvoje vrijeme i moje vrijeme se duda na boci bušila i gotovo proširila i dijete jela recimo kekse i mlijeko. I to je bilo sito
Da. A sad joj nemojte bušiti, pa svaka duda ima svoju veličinu rupe, pa svaki sisar se mijenja, pa ovo pa ono, pa dijete dok napriši ovo oko mjeseci, onako mjeseci ima ovaj sisač, dok ima zubiće ima onaj, a dajte možda da vidite se da pravi budale. Ja. Dijete se zubi mnogo oštediti, ali... ako lupi, nijete glavu sam do prašta zubića, da sam ja iskušala na svoje. Da, kože. Ali još... Još jedna veća stavka koju oni svi rade, recimo svi pedijatri, oni bi trebali, ok, dođe vam do rodilja, tako to već oni zovu stručno, hoćemo okolo i rešiti. Babilja se kaže, idemo tamo. Do rodilja, nebitno kak se to kaže, znači s njom ćete prolaziti program taj. To. Ili mjesec dana nakon toga. Ili šta bi se mogla... Na patronažnom sestru. Da. Ili šta bi mogla bolnica napraviti. Bolnica je dužna napraviti sljedeći program. Znači... Ali oni čim izdolili... Kada ja kupim nešto za maloga, za grica. Ili nešto. Ne smije još jest. Ima onaj vladini češ što sam kupila, pa možemo mu danas malo toga čipsa i gotovo. A te ako ovi dođe ništa? Pa ništa, ovdje ajde, ajde, ja ću ostaviti. Ja sam sad ti mi trpaš. I ostavi s njim. Da li mogu da te vadiš na polovo, stavljaš na polovo? Neću, ja ću ukazati da imam na kartici. Dobro. Ljudi, idem neke Konzum kupit pa se vidimo. Evo ljudi, to je to. Obavljanje shopping. Ovo se zove obavljanje shoppinga u zajebanci u blagajnice. Pitao sam da li ide gledat steku protiv naših. Ide da ne stigne da odavno. Pitao sam je da li misli da će naši pobjediti tekmu. Pa je rekao, naravno, to je odmah nagirala, ma ne, pa da ovo, to ovak, to ono, da ne vjeruje da je ovo, da je ono. A rekao, ništa, onda vi morate našeg izbornika otići poljubiti, pa će ovaj odmah, pa će oni odmah pobjediti. Tako da sam mi dobio neki popustić, navodno. A sad ćemo vidjeti u aplikaciji kad dođem doma kak stvari uopće stoje. To je to, kupili smo dosta. Čuj Ljube, da ti odmah to pokažem. Znam da ćeš pokupiti meni. Ali... Kupio si ovaj za... Pa tu ti djetelj stoji, mislim... Jo, sorry. Pa to je on. To je on. Ivan je dobit će, samo malo da vidim nešto. Mađarskom. Moj hrvatski, ono, strani jezik. Četiri zračne odjeke za dodatnu sigurnost. Dobro, 11 kila, da. Sad još nema 11. To ćemo na pumpat. To znam, to ide sa pumpom gara. To sam već jedan put pumpa. Ideja. Da. Tako, ovo je to ljudeki. Sad kad dođemo do Meka, mama će kuvat grizeka.
I tako, ovdje ćemo malo, ne znam kad tekne, mislim da u 9. I eto. Da, ali mislim da se samo jede iz, da, iz portugalskih zrelica. Nemaju one ostavne male zrelice. Pa dobro, što ne znam. To njihova stvar, ne moja. Ne, samo da ne. A da ovo malo, to ovdje se dira. Pa dobro, ješi. Ne, pa ako dođe dobro, ako ne to govori samo o njim. Ja njihovom ponosu. Uf, Ivane! Neći. Sorry. Više neću ovaj. To samo govori... Ajde, sorry, sorry. To ovaj... To govori samo o njihovom ponašanju. I to je to. Ne mislim na to, nego na... Na malog, znaš da on sve grabi. Pa mi ćemo jesti da... Kako inače jedemo, što? Ne, za njega mislim. Ne znamo čemu, ćemo pripremiti. Ma dobro, sad. Tak male djelice. Pa dobro, kako inače imaš. Što se? U jednoj maloj, znaš šta, u čemu doma pripremamo? U jednoj onoj maloj crvenoj lajnglici i onda... No. Da. Ja bi danas, da nije stići kante, danas ujutro čistito malom ime da ne bi zaboravila. Opće ono, 24. je normalan dan kao svako. Pa ja znam da je Ivana, Ivana, Ivica. Ja sam zaboravila na njegov ime. Pazi, svi na ime da zaboravim. Što se nikad nije dogodilo. A dobro, ribica desi sa što. Dešava se. Eti. Dešava se što. Ne treba toliko komplikaciju raditi, ali bože me. Kažem ti, ja sam ti ona. To ti je ona kad sam ti ja pričao da si ti rekao ti nisi, ti si ovakav, ti si ne. Ja ti ljude drugačije gledam, drugačije mogu. Baš. Ja sam sad prema Brezvi bio bit ću hladan. Kad nešto bude, da, tako je. Naravno, u redu je. Sve što je. Ovo, ono. A o njoj će misliti sasvim nešto deseto. Znaš. Znaš. Je, je, ribica je. Uda te pare biti svatku uslugu učinio. Znaš. I ona je malo radila. Ja sam rezervirao jedan termin, a došao sam u drugom. A vidiš, ja da sam znao da će se to dešavati, ne. Hoćete ja papan, to. Amen, što sam. Mogu se da je nadati. Ali ona, radi reda nečega, ja sam popustio i pristio sam. Znaš. Do godine, ako bude bilo da dolazimo kod nje, neće ga pustiti. Lijepo molim, tri osobe, toliko. To, pa nek stavi i puno cijenu, ne trebam davati popust, toliko ne. Napomena, otkaz, micanje termina od strane, neki zavača, ja sam trebao danas doći. Danas je naš prvi dan. Samo kad mi nešto bude rekao, onda ću reći, čekaj Breza, koga si ti zove baba, onda neće. Oprosti. Ako si nas htjela reći da nas nećeš primiti, mogu biti tamo uveće. Pa to ti da, a to treba. Ako si se doumila? Da. S obzirom da znaš da je mali u izrastanju zubića i sve, ako si se dvoumila radi toga, da. Mogla si nam otvoreno reći. Ne, nemojte se ljutiti. A u godinu nemojte do sljedeće doći, dođite. Da. Dođite. Termin. Dođite mi u podsezoni, tad i tad. Je podsezona i dođite
kad je najmanje gostiju. Da. I gotovo, bez problema. Pa to ti govorim, da. Ako već želite... Nego ona doći... meni tata se ne skriva, po... kužiš, tata se kao nešto skriva, dopa, capa, capa, i onda ja dobijem šlag na tortu. Nije po, ovo nije pošteno. Pa nije, pa ja ti... Trebala nam je doći već prije dolaska. Ja vama mićem termin radi toga i toga, zato što znam da je problem s djetetom koji raste zubi, koji raste zubi, da ima i pomoć, možda bolove i sve. Odi gore. Još ako si joj na to i upozorio, da bi moglo... Ne, pa rekao sam da mali ide i po stolu i da... Ono... Ne, ne, znaš šta ću ja sad? Ja ću to ovako raditi. Sad ću napraviti onako kako imam. Da, idemo svaki na 3 sata. Ti ideš 3, ja idem 3. I tak ćemo dočekati jutro. Otićemo na plažu, to ćemo odraziti, a ako šta bude pitala, bilo sve u redu, ovo ono je, bilo je, sve u redu, mi se ne ljutimo što si nas upozorila. Ovaj, ja se ne ljutim što si nas, odi gore, sad i ja idem gore, ovaj, ja se ne ljutim što si mene upozorila. Eto, ja ću ti se u 9. mjesecu odužiti, potraću ti mali znak pažnje za kraj godine svima. A onda, mili moji, kuda sam i zdravo, neću se ti. Ja dođem na more da se maknem iz jednog problema, pa dođem u drugi, čekaj. Svi smo mi bili djeca. Svi smo mi bili djeca. Ali neću se da je malo sada. Tako da on. Još ja ujutro razmišljam, pa rekao ide 3 godine ljetujemo i zapravo ovo je 3. godina. Pa ajde da, pa da to nekako, znaš, napravimo takav tumač, ono, neku kao vrste suradnje. Pa ne znam, napravimo, da ipak sve. I sad kaj, ona je to svoje porušila. Neću, eto. Ako dođete dobro, ako ne opet dobro, napravit ću se. To ti ono, koliko ja puta tebi govorim, nemoj Ljube, nešto kontavati u glavu, običati se u glavu, nemoj razmisliti, znaš, joj ovo, joj ono, jer to sam si ja jedne godine napravio nešto, i kaj ti se desilo, molim lijepo. Tako da sam ja opet, tako i on. Buci, tako je. Na korodvoru, o kak si super, da, ovo. Da, joj, ja bi ti ga držao, ja bi ti ga, ovo pa dajte, pa ta, e pa sad ta, ništa. I go. Znači mi jedna nož prošao u plaću, odmah. Promijenjenu ploču. Da, odmah smo... Odmah svi nabrušeni. Da. Razvila se vrata gostima, pa su sad svi nabrušeni. Da. I više nismo dobri.
Bač meni jedan put kad kaže, znaš, ne bi ovo ne, ti si mene povrijedio. Kada nešto, znaš, ja sam zvao mamu, mene plaća ono pravi, sve da govarati. Pa se ti flipi. Mama je to prepustila meni, mama je bila sigurna da smo kod tebe sve pet, sve u redu. Sad bi se ja zajedno. Znači, još je mene pitala, jer imam redan kakav apartman i po, da bi platila i po duploj ceni zvuk. E, sad sam se zajebala. Zbog ti gosti, sad si izgubila jednog gosta koji ti je mogao biti vrijedan. Da. Ona bi platila, a vidiš, ovog riječa. Svaka čast. Ovaj, platila bi i kak se zove, i po punoj ceni, znači ne bi. Ne bi se vukala tvoju, što ti je mama, što je mala me baka. Da. A možda bi jedne godine i sama rekla, idem s vama troje, pa pati na svi troje, nekako bi malo iznosi. Da. I napucati. Da. A sad se zajebala, draga. A baš će to spremiti, znaš. Mama je razmišljala da bi ona se uključila. Stajma je to. A sad htjela mi je samo uvijestio. A šta će biti dalje, to... To ne. Mislim, znaš, nekako boli me. I to me, užasno mi to boli. To je isto sa tvojim udjeći. Pa znam, to je istina. Obećavao li da će doći malo na... Kaj sad mama uči? Ljudi, zatvaram ovaj video, vidimo se u idućem videu sutra. Pozdrav! Tako je.